Zdravo drugari, istočuje sa kulturom, sa nama je Nikola Zaringer. E, ja sam Nikolu, kada sam ja Nikolu upoznao? To nekako volim uvek umetnike da podsjetim kada to beše bilo u nizu tih silnih koncerta, da li je to bilo u FMU ili nešto bilo u Gvarneriusu ili Srpska akademija nauka umetnosti, Kulturni centar Beograd. Ja mislim da sam Nikolu prvi put, možda je bilo i pre toga, ali prvi put nekako mi ostalo u sećanju jedan koncert u Parobrodu, koji možda ne znam da li se Nikola seća, to je bio onaj koncert za jednog u publici. Alost, da, gdje sam je bio potpuno zatečen šta se ovdje dešava, ali Nikola je odsvirao kao da je, ne znam, da se nalazim u nekoj koncertnoj sali od 5000 ljudi u njoj i pokušavaju još da uđu. Znači, takav koncert, nekako onako, to je kao ono šamar da dobijete kad se tako nešto dešava, tako da mi je Nikola ostao u sećanju. Ja nisam nešto mnogo pratio sve vas ove šta se dešava, ali me to ostalo u sećanju. Posle toga bili su neki drugi koncerti, seća se koncert u Gvarneriusu, i ono što isto dosta meni ovako ostavilo veliki utisak, to je da je Nikola jedan od umetnika koji je nastupao sa Jovanom Kolundžijom, imao je tu neku, da kažemo, koncertnu turneju, koncertnu avanturu. Tako da sam ja nešto mnogo tu sad i otišao, Nikola je otišao i u Sloveniju, pa smo se mi nešto dogovarali tokom leta, ali nikako Nikola nije dolazio za Srbiju. Mi je hteo da dođe za Srbiju. Odbijao, da. Da, ali eto, desila se situacija da nedelju dana pre njegovog odlaska u Sloveniju mi možemo da pričamo o njegovim koncertnim ostvarenjima, usavršavanjima, nekim nagradama i tako malo da spomenemo FMO, master. Prvih nekih interesovanja za klavir, dečačkih interesovanja za klavir, u stvari kako je to sve krenulo, zašto klavir, jesu možda roditelji usmerili ili je nekako bilo samo inicijativno? Pa konkretno ne sećam se tačno kako je krenulo to interesovanje za klavir zapravo. Znam po pričama barem roditelja da sam od malena iskazivao neku ljubav prema muzici, stalno sam nešto pevao, volao sam da slušam muziku, da igram, što uglavnom roditeljima i bude neki znak da je dete prosto u tom nekom svetu koji mi kasnije trebalo da se bavi. Sećam se da su mi kao malo kupili igračkicu, bio je neki klavir, da, što mi je bilo zanimljivo tad svakako i... Ali nisu me forsirali niti pritiskali da se time bavim uopšte. Sve do otprilike negde oko moje 9. godine javila im se neka ideja da možda uporedo, kako sam već krenuo i osnovnu školu, da možda upišem i nižu muzičku školu. Prosto da taj neki talenat koji sam imao ne ostane, da kažem, negde u senci. I tako je došlo do toga da izađem na taj prijemni, da kažem, za nižu muzičku školu u muzičkoj školi Vatroslav Lisinski na Banovom Brdu, što je bio jedan šok za mene, jer me nisu primili u muzičku školu pod saobrazloženjem da nisam talentovan za muziku. Iznenađuješ me, Nikola. Da. I naravno, to je bio baš veliki šok u tom trenutku, sećam se, baš sam bio dosta tužan zbog toga,
Međutim, sreća, pa škola Lisinski nije jedina muzička škola u Beogradu, tako da su me roditelji odveli na još jedan prijemni. Čekaj, odgovor je, postoji neki, neko obrazloženje, mislim, ja sam sad malo... Pa, prosto je to bilo neko obrazloženje, kako su mi i roditelji rekli, kako sam ja i čuo od ljudi tamo, da prosto, kao, nisu videli meni talenat za muziku prosto i da me zato nisu primili. Onda su me, kažem, roditelji odveli u muzičku školu Josif Marinković, gde sam upisao nižu muzičku školu i završio prvu godinu kod profesorke Nevene Marković, nakon čega je ona otišla u penziju, a prosto i ona je predložila možda da promenim školu, da prosto da upišem muzičku školu Stanković, da bih tamo možda naišao na bolje profesore možda za ovaj, za dete koje tek trebalo da se razvije. I tako sam upisao, tj. Prebacio sam se u nižu muzičku školu Stanković kod profesorke Vanjuške Martinović, gde sam posle završio nižu i srednju muzičku školu. Da, sada si mi zanadio zato što sa ranijim tvojim kolegama pričao sam o tome i to je, mako ne samo da kažem i tokom intervjua, već i ovako interno sam pričao o tome kako uopšte prvo roditelji prepoznaju umetnost u svom detetu, a s druge strane kad odete kod nekog profesora, neke komisije, ona sad treba da prepozna talenat tog deteta. I generalno ja se baš sećam da je ritmika najbitnija stvar, a onda sam je pitao pa šta ako nedostaje ta ritmika i kao bio je odgovor da to može da se nadomesti ako jednostavno ima talenat, ali nema tu ritmiku. A sad si mi tim odgovorom, da kažem, tvojim životnom pričom koja ti se desila, iznenadio. I neka ostane tako, stavit ću tačku na to, da, svakako, stavit ćemo tačku na to. A reci mi, kada je došlo do nekog tvog većeg angažovanja, da kažem, tvog usavršavanja? Znači, ti si počeo, išao si u nišu muzičku školu, to je, da kažem, tako sa nekim normalnim tokom, kako već ide za jednog umetnika, za jedno malo dete. Da li postoji neki prelazak gde ti kažeš sebi, ok, aj sad ću možda malo da podignem sebe neki viši nivo? Da, pa svakako, to moram da priznam da tokom niže škole nisam toliko vežbao klavir, prosto nisam zamišljao klavir kao nešto što je neophodno da se prosto vežba svaki dan i da bude sastavni deo života. Ja ipak jesam vežbao određeni broj sati i to mi je bilo sasvim dovoljno da uspešno završim i nižu muzičku školu i osvojim nagrade na nekoliko takmičenja, ali svakako da je neki prvi susret sa ozbiljnijim bavljanjem klavira došao tek u srednjoj školi, kada je već postaje neko pitanje šta dalje posle te srednje škole i gde prosto sam shvatio da bez vežbanja svakodnevnog ili prosto ozbiljnog bavljanja time ne bih mogao ništa da ostvarim na tom polju. I negde otprilike na sredini druge godine srednje škole počeo sam ozbiljnije da vežbam. Sećam se da je čak bilo dana kada sam vežbao i po 8 do 10 sati dnevno. To je baš prosto da bih nadoknadio sve što sam propustio do tad, što je dalo određene rezultate. Svakako da mi je to bio jedan od uspešnih perioda svakako tokom razvoja i školovanja. Mi pošto u tvojoj biografiji, da kažemo, ima dosta nagrada koje si osvojio i potrebno je vreme stvarno da se izdvoji koje su sve to nagrade
i čestitam ti na tome, ali ovaj, ono što mene interesuje, da li te nagrade, naročito kod mladog deteta, ovaj, mogu da omete njegov razvoj samog umetnika, kako stvari nagrade utiču, kako su nagrade na tebe uticale kao jednog umetnika, da li su te one omele, sputavale, dale dodatnu energiju? Mislim da je to individualna stvar zapravo. Sve to zavisi od stava koji roditelji, pa i nastavnik, profesor, ovaj, imaju prema takmičenjima, uopšte tokom razvoja deteta, jer kada se dete tek upoznaje sa tim svetom takmičenja i ostalo, jako je bitno kako će, na kakav će, kako će reakciju naići kod svog profesora ili, ili roditelja. Prosto sam imao sreće da su i moji roditelji, a i profesorka imali jako zdrav neki odnos prema tome i prosto nikad nisam osjećao neku presiju oko toga da ako izađem na takmičenje moram da osvojim neku nagradu. Prosto je to bilo neka usputna stanica u, u razvoju tokom, na primjer, godine ili svega, da prosto vidim gde sam u tom trenutku, dokle sam došao. Jest, i prosto to je jako bitan, ja kažem, samo taj odnos koji dete stekne još u mladosti, prosto da kasnije tokom svog razvoja na fakultetu ili kasnije u profesionalnom životu prosto ostane ta, ostane kao neka posledica, taj, taj zdrav način razmišljanja prema tome prosto. Da, ono što mene fascinira, nemoj da se ljutiš na, na, na toj, da kažemo, reči, fascinira to jeste, pošto ja imam tu situaciju da često puta budem u backstage-u pre nego što počne sam koncert, upoznajem umetnike, odnosno da jednostavno vidim kako se oni pripremaju za koncerte. Meni je Nikola toliko hladne glave, znači pre priprema za koncert, to je neverovatno. Znači, ima umetnika koji dosta to teško proživljavaju, ovaj, da li su dovoljno spremni, svašta, razne faze prolaze pre početka koncerta, moram priznati, da, svakako to ostaje među nama, ali ovaj, Nikola, tu mi, on, ti si mi onako hladne glave, došao sam na koncert, to je to i nema levo, nema desno, samo koncert i ništa drugo. Jest, da, to mislim, je. Dosta se tu stvari svakako dešava u meni u tom trenutku, ali prosto možda to kako neko gleda s polja. Da, da, ne primećuje toliko, međutim svakako da je neki stres, da svakako da stres postoji uvek, prosto neka vrsta pitanja kako će biti ili neke strepnje, ali prosto kada je čovjek siguran, ono, kada vežba, kad je prosto, kad mu je mirna savest, da kažem, nema tu toliko prostora za neku, toliku dramu pred sam koncert. Upao si sa Jovanom Kolundžijom, našom violinistom, pa kako je sve to teklo? To je bila jedna koncertna avantura po Srbiji i to nije trajalo nešto nedelju dana. Mislim da je čak nešto produženo, mesec, dva trajalo je, više gradova po Srbiji. Da, ovaj, ja sam dobio poziv, čini mi se da je bio avgust ili septembar 2018. godine, ovaj, da budem deo turneje Jovana Kolundžije, i što sam naravno prihvatio. To je turneja obuhvatala 8 ili 9 koncerata u periodu 2 meseca sa ovaj završnim koncertom turneje koji je bio na Kolarčevoj zadužbini u decembru. Mi smo svirali u brojnim gradovima u Srbiji i to je prosto svakako jedno od najlepših iskustava u mom životu. Ovaj, mi smo naravno nastavili saradnju nakon toga. U leto 2019. smo nastupali na festivalu u Vrnjačkoj Banji. Posle kada sam ja otišao na studiju u Sloveniju, ovaj, to se naravno proredilo jer prosto nisam mogao da uskladim, da budem i ovde i tamo, da bi prosto bio deo tih novih turneja koje su sledile, ali smo takođe nastupali i u decembru 2019. u Skupštini grada. Isto je bio završni koncert tada njegove turneje, tako da eto. Sad je korona omela sve to, ali ne znam, možda svakako.
Pa svakako da, kao što postoje ljudi koji vole klasičnu muziku u Beogradu, tako postoji unutrašnjost i mislim da je zapravo i veća želja ljudi za tim koncertima koji prosto nemaju toliko prilike da slušaju. I ja mislim, eto, na svakom koncertu na kom smo barem mi nastupali, bile su prepune sale, čak su ljudi stajali, tako da svakako da postoji ta neka potražnja i želja za klasičnu muziku. Kako se pripremaš za neko delo? Da kad kaže ono imaš želju da odsviraš neko delo i onda shodno tome napraviš neki plan, neku ideju kako da odsviraš to delo. Dobro, rad na delu svakako počinje i pre samog rada na delu, prosto to je neka stvar, javi se neka ideja da bi možda konkretno to delo mogao da počnem da radim i onda ili slušam razna izvođenja da bih prosto čuo da li to delo mogu da osetim kao nešto što ću ja da sviram u budućnosti i prosto kada pronađem pravo delo pristupim kao i svemu, prosto uzmem note i krenem polako, pa sad vremenom se to razvija, da, prosto ide mučan period u početku dok se sve te note pročitaju, nauče, ali posle kada se već radi na nekim finesama, da kažem, to je već neko zadovoljstvo u svemu tome. E sad ovako, malo da spomenemo, Fakultet muzičke umjetnosti, master u Beogradu, master u Sloveniji, i malo da napravimo jedno poređenje u školskom sistemu i da li uopšte postoji, da li se uopšte može porediti, da kažemo, taj školski sistem Slovenije i Srbije. E ovako, profesori Fakultet muzičke umjetnosti, da ne zaboravimo. Da. Ne, ja sam 2014. upisao osnovne studije u Beogradu, u klasi profesorke Nevene Popović. Kasnije, tokom školovanja, sam nastavio studije u klasi profesora Vladimira Cvića. Kod njega sam završio osnovne, a potom i master studije. Taj period, da kažem, školovanja na fakultetu obuhvatio je stvarno veliki broj koncerata i nagrada na takmičenjima i prosto jedan novi nivo, da kažem, mog pristupa klaviru i radu uopšte na svemu tome. Nakon čega je logično usledila neka ideja da prosto potražim znanje još negde, što eto, došlo je do toga da završim u Sloveniji, gde sam upisao master studije u klasi zaslužne profesorke Dubravke Tomšić-Srebotnjak. Znači, završio si master u Srbiji i prelaziš na master u Sloveniji? Prelazim na master u Sloveniji, da. Mislim, prosto na to gledam kao na neku vrstu specijalizacije, zato što oni nemaju specijalističke studije konkretno, ali da, svakako neko usavršavanje i neka odskočna daska za dalje, svakako. Nikola, pa ja bih poželao da se češće viđamo, da kažem, na koncertima. To bi mi bilo, ne samo što se kaže, privatno viđamo, da se viđamo i da kažemo, evo ovako, tokom koncerata, ali dobro, ti si u Sloveniji pa će to biti malo teže, izvodljivo. Tamo postoje online koncerti, ne znam, kako što se tiče koncerata u Sloveniji? Pa da, nema ih toliko sada, naravno korona je kao i sve omela, ali da, u nekoj meri postoje neki online koncerti, ali nije to toliko, prosto i akademija radi slabim kapacitetom, prosto par sati dnevno, dovoljno sasvim za neko vežbanje ili za prosto časove, ali nedovoljno da sad može da se spremi bilo kakav ozbiljniji koncert ili tako nešto, ali ja se nadam da će uskoro, kako sad, nadam se da će proći korona, što pričam još od aprila, ali da, nadam se da će tome doći kraj i da ćemo moći ponovo se vidjeti i na koncertima. I da. Hvala Nikola, s nama je bio Nikola Zaringer i kada je Nikola Zaringer u Beogradu, ja vam predlažem obavezno, da li je to recital ili je, možda će biti neki koncert vezano u skupštini grada, eto, ja volim malo da logiram, da, volim malo da iniciram takve stvari, ili u Kolarićevoj zadužbini, kako god,
koje god da je u pitanju kulturna ustanova, uživajte u nekim novim idejama koje može da vam donese koncert klasične muzike.